lepo ti je u našem Sremu, milina je živeti u njemu. Pogledaš jednom drugom kraju, nije lepše ni u samom raju. Ej, lane moje, nije lepše ni u samom raju. Ej, lane moje. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u ovom videoklipu vidjet ćete prvu akciju Horša u setvi lucerke ili detaljine, kako hoćete, iako to nije jedno te isto. Nalazimo se kod naših drugara, braće Novića u Mihaljevcima i kod njih ćemo posejati ovu lucerku. Nadamo se da će dobro sve funkcionisati, posebno što smo promenili ovaj ISO bus sistem. Objašnjavao sam vam da nisam kupio onaj monitor, to mi je bilo skupo i sada ćemo da radimo direktno sa FJ Dynamics navigacijom gdje smo povezali i nadam se da će dobro to sve funkcionisati. Polako i svanjiva. Ja sam stigao na izlaz iz Novih Karlovaca i imam još, mislim, nekih 32 km do njive. Sad bi trebalo sam prešao 10-ak. Znači njiva je u Sremskim Mihaljevcima gdje smo prošle jeseni sjeli pšenicu. Sada idemo da posejemo ovu lucerku, detaljinu, kako već. Tako da vidjet ćete detalje dalje šta se dešavalo. Centar Stare Pazove, 15 do 6. Za sad je dobar tempo i mislim da sam za nekih sat i po vremena na njivi u Sremskim Mihaljevcima. Uglavnom, samo neka ovako i dalje ide i polako ulazim u fazon s ovom vožnjom i s ovom sejalicom. Mislim, zbog te širine objašnjavao sam vam prošli put u komentarima. Uglavnom, poranio sam pokušavajući da izbjegnem gužvu, pa nije tako strašno, ali mislio sam da neće ni toliko vozila biti. Stižemo u Sremske Mihaljevce posle nekih sati 18 minuta, sati 19 minuta, 40 km sam prešao, ima još 2 km do njive i to je to. Tako da zaista sam brzo prešao u ozbiljnu udaljenost i sada ćemo početi sa radovima. Kad stigne na njivu pa ćete da vidite naravno detalje i iz setve ove lucerke. Počeli smo setvu u Mihaljevcima. Postavili smo prvi krug AB liniju. Sad ćete vidjeti kako je, malo ima džombica. Nije to ovdje izmrzlo, nije to zemljište kao kod nas. Ali u suštini trebalo bi da bude dobro. Navigacija je sada povezana drugačije sa ISO busom. Znači direktno sa navigacije ISO busom komanduje se Horš. Nemamo više ovaj monitor kao što sam rekao. Tako da sad tu ima nekih noviteta. Naprimjer, sam nam isključuje setvu, mi ne možemo više to da kontrolišemo. Znači čim krenemo i uključimo ovo farbanje navigacije, ona radi. Ukoliko se desi da smo negde posejali preko, on automatski isključuje setvu. Znači radi kao sekcijsku kontrolu, tako da to malo nam je sad za sad čudno, iako je to jako lepa stvar, kako kažem, dobra funkcija, ali mi nismo na to navikli. Tako da vidjet ćemo, da ćemo se snaći. Uglavnom, za sad, evo vidite, napravio sam jedan krug, ide odlično, pa vidjet ćete dalje detalje. Mika pokušava da otkopa, što on ima preduboko. Sad ćemo vidjeti sljedeći. Iako je grudvavo, dole izgleda nije tvrdo. Tako da možda bi mogli malo pliće ići. A da više ovdje nije toliko duboko, je ovdje, ovo je kanal. Evo ga sam. Da. A tu su... Vište kako je to
Nije sitna zemlja, ove grude kad pokrije, ona je tu u vazdušnom dijelu sema. To što ja da radim nije baš sjajna priprema. Pa ne, tako je jednostavno struktura zemlje. Dobio sam nekoliko pitanja od vas vezanih za ova članstva, pa sam rešio to da razjasnim, da ne bude nikakvih dilema. Objašnjavao sam već 2-3 godine, YouTube nudi mi to da aktiviram ta članstva. Ja to nisam radio zašto mi je jasno zbog čega se to dešava i kako to funkcioniše. Znači YouTube uzima neki 40% zarade od tih uplata, ja to nisam hteo da radim da ne bi kod nas ljudi, posebno koji su u krizi, ako bi neka deca ili neko hteli da budu članovi tog mog kanala, da teraju roditelje da uplaćuju. Znam da svaki dinar ljudima znači u ovoj situaciji, međutim rekao sam, pokrenuo sam članstva zbog ove situacije sa algoritmom, jer više ne znam šta da radim. Što se tiče nivoa članstva, tu postoji 3 nivoa, to ću vam objasniti. Znači, prvi nivo je pšenica, to vam je osnovno članstvo, tu imate značke lojalnosti, biće emoji neki koji su vezani za moj kanal i biće slike ažuriranje statusa. Takođe tu zahvalit ću se svim tim članovima kada budem nakupio određen broj članova i otprilike to je to najjednostavnije članstvo. To je nivo pšenica i ono košta 300 dinara mesečno. Što se tiče nivoa suncokreta, ono košta 600 dinara mesečno i to je već malo nešto ozbiljniji nivo. Tu imate pogodnosti sa nižih nivoa, znači sa ovog nivoa pšenica, i imate rani pristup novim video snimcima. To kad se nakupi 20 članova na tom nivou, moći će 48 sati ili zavisi kako, ali pre ostalih ljudi moći će da gledaju video, ako to nekom nešto znači. I imamo ovaj nivo kukuruz koji košta 1500 dinara, on obuhvata pogodnosti sa ova prva 2 nivoa, i takođe ekskluzivni video snimci samo za članove to će biti, tu isto mora se nakupi 20 članova, i virtualna saradnja na video snimcima. To znači da ćete biti u mogućnosti kada se nakupi 20 članova da ću ja kontaktirati te članove i onda ćete moći da učestvujete u nekim mojim videima u žetvi ili kad vam bude zanimljivo izvući ćemo nekog od tih članova i to ćemo raditi, šta ja znam, na svaka otprilike 2 meseca, tako da znači moći ćete da dajete neke savete šta raditi, kako snimati, tako da nadam se da vam je ujedno jasno šta ova članstva znače, zašto sam ih pokrenuo i kako izgleda, koji su nivoji. Uglavnom, hvala ovima svima koji su do sada se učlanili, kažem vam, nije ništa obavezno, pokušavam to zbog nekih stvari, ukoliko se pokaže da to nije dobro, moguće da dođe do nekih promjena za 2-3 meseca. Uglavnom, za sad, hvala još jednom, pa nastavljamo ovo druženje preko mog kanala. Setva lucerke može da se obavi i u jesen i u proleće. Kada se seje u jesen, obično naš narod kaže da se ona seje između gospojina. Po meni treba sejati posle neke kiše kada je vlažno zemljište da brzo nikne i setvom u jesen se dobija jedan otkos sledeće godine više, tako da je to prednost. Što se tiče mana jesenje setve, tu naravno može mraz da uništi mladu detelinu i takođe insekti hoće da je napadaju, tako da mora se paziti od buvača i od raznoraznih insekata u jesen. Evo, Mika je izišao, proverava da li su sklopovi dobri. Nadamo se da je sve u redu. Evo, Mika malo preuzima kormilo, a ja ću da doručkujem. Za sad ide dobro, pa nadamo se da će tako i dalje biti. Malo razbijamo grudve, ali teško to ide, drugačije je ovo zemlja i nije to dobro izmrzlo. Ako kreni. Evo vidite, ovo je rotor koji je za pšenicu. Znači on određenu kilažu može da izbaci, njega smo morali da skinemo i umjesto njega smo stavili ovaj ovdje, vidite, rotor koji je za detelinu i te sitne koje se troši manje kilaža, čak mislim da ovo uljanu repicu ne bi moglo, da mora još sitniji. I ovdje smo ove četkice bili također stavili, znači mora ovaj čistač s ovim četkicama i otprilike to su komplet zamene šta se menja da bi moglo da se koristi normalno Horsch Express u setvi deteline. Prva njiva je gotova.
ispalo onako solidno, malo nam nešto krivuda levo desno. Navigacija ne drži dobro pravac, sad ne znamo šta se dešava. Vidjet ćemo da li je ovaj sistem što nam je majstor namestio dobar, ovaj bez ovog senzora ugla naprijed, tako da tu nešto mi se ne sviđa kako radi, a vidjet ćemo sad na sljedećoj njivi da li ćemo uspjeti to da podesimo. Evo vidite, ova druga njivica mala je jedno između 50 i 60 ari, samo dosta je bolje spremljeno i tu možemo malo da ga ono peglamo, evo vidite. Idemo neki 20-ak na sat, malo udajemo žiška. Ali je kratko. Kratko je, to je da sreća. Dužina je dobra, jedno 60 metara. Evo uspijemo da ga zaukamo 3-4 sekunde, evo ga kanalčina. Pazi bebe, snimaj. Evo ima ovaj kanal. To im je za navodnjavanje, ovaj valjda moj drugar Bogunović gleda ovo. On bi odavde navodnjavao. Evo sad ispuštamo seme i prelazi se na novo. Evo polako ide. Šta 80? No ne moraš, nas pita 40 kila. Imaš 7. Evo sam jutro. Mlad. Mlad? Kaki mlad čovječ? Šta je, koliko ovo kila ima? Pa ja bih rekao da ima 20. 20? Da. Daj još jedan, ajde. Sad ponovo moraš zavlačiti. Sad sipamo novo seme. Deklarisano. Kako zovemo, Rosina? Italijan. Iz Mošorina. Mošorinka. A zemlja porekla. Sve iz Srbije, brale. Iz Kruševca grada. Sad radimo kalibraciju ovog novog semena. Kao što vidite, Mika je sad ispustio, spremio je vagu i mi ćemo ugasit ćemo među vremenu. Mi ćemo sad pokušati tu 1-2 kg da naspamo, nema potrebe više. Da bi napunilo puno, ovo treba možda 10 minuta. Ovo je sitno seme, mali ovaj što pokreće zvučanik. Tako da ćete sad vidjeti koliko je ovdje otprilike na 2 kg. Koliko bude u ovoj vrećici. Prekidamo, gotovo. Ona posle 3 dana crkva. Jedna sjebala nogu i to sve se sjebalo najbolje. Pa normalno, što više daje sve je teže. Sve je opasnije po nju. Znači 1.03, jel tako? Da. Ne, 1.07. 1.07. Znači 3.85. 3.85, ajde još jednom proveri, da. 3.85, 4.92 i 1.07 bi trebalo ovdje. 4.86. Sad ćemo to da unesemo, te podatke i sad će malo Mite da vozi. Njemu je dosadno.
spremno. Milorad nastupa. Ako ćeš postavi ovdje novu AB liniju, ovdje imaš... Sad ovako ide njima pa tamo. Pa da, poslije ovaj deo pa ćeš poslije onaj veći. Prvo ovaj manji poslije, aj. Čeraj, moram u banku. Zapomerimo kamen, šta? A? Tamo je bio ovaj koji je vidite odmite gdje. Ajde. Kreće Milorad. Boga mi ovdje neke oštre džombe, sve od gore čak drlja, čovječe. Malo ugaženo, malo Ovdje će biti malo zajebano, ovdje će biti zajebano za nicanje. Ako ne bude kiš. To znamo, ali misliš šta je ovo? Da, ovo je najlošije. Mika pegla, ovo je malo duža njiva, ali isto je ima ovi siti. Grudvi nisu velike grudve, ali oštre su. Evo, ostala mi još ova njiva. Malo je bolje nego ono. Iako je samo jednom podrljeno. Evo, Mika stiže. Mene muči kiselina. Mada ću moći da otena traktor do kuće. Tu imamo možda još 50-60 stari i završavamo sa Mihaljevcima. Toliko što se tiče ovog videa o setvi lucerke, deteline, kako hoćete, šta je već. Vidjeli ste da smo, znači, i u proleće smo koristili ovu Horsch Express sejalicu. Išlo je sve super, bilo je zanimljivo što smo menjali ovaj valjak što sam pokazao. Znači, tu mora druga podešavanja da idu. Radili smo sad, koristili smo i ovaj novi ISO bus sistem preko navigacije, tako da i to funkcionisalo dobro. I mislim da je koristan bio video.
Naravno, ako do sad niste zapratili moj kanal, obavezno zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, obavezno delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!